Ne tako davno pitao me Ortak šta čitaš kada non stop imaš negativno mišljenje o novinama i nedeljnicima. Odgovorio sam mu da čitam Čičkov vremeplov. Pogledao me kao tele, mada ja ne znam kako tele gleda pošto sam gradsko dete. Onda u trenucima dokolice čitam Čičkove tvitove i pokušavam da dešifrujem njegove poruke. Često odustanem pošto mi treba sertifikat Mensa da bih ga razumeo. Ali volim istorijske citate kojima nas usmerava šta je hteo da kaže. Volim blog Mala cvećera, to mi je sličan doživljaj kao da čitam romane Johna Le Carrea. Niko kod nas, barem da ja znam, ne čini nam svakodnevnicu istorije. U trenutku da je sve besomučno ubrzano i kada nas lažima biju kao učitelji neposlušnu decu između dva rata u Srbiji, preletim pre Čičkovim blogovima i shvatim šta je laž. E da ja ne bih slobodno tumačio da me glavuđa ne boli skoro svakodnevno, ja sam pozvao goste podcast Treći svet gospodina Zorana Čička da on meni konačno ono oči u oči rastumači neke stvari koje mene strašno zanimaju, pošto je on jedan od najživopisnijih ljudi za koje ja znam. A drugo, mi smo zemljaci, ovde smo iz istog kraja, ispod Skupštine, i čak smo išli u istu osnovnu školu, Drinku Pavlović. Maskum podcast predstavlja Treći svet. Vaš domaćin Dule Nedeljković. Mi svi znamo neku tvoju istoriju, ali recimo, šta se dešava baš danas? Šta se dešava danas s nama? Da li smo mi uopšte bezbedni na ovoj planeti? Naš obojica smo mi posvećeni očevi. I sad ti kao otac, naravno da ćeš pozdraviti i suprugu i dete, kao otac, imaš ti brigu po sutrašnjici? Pa verovatno bi najbolji odgovor bio kako kad. Moram da kažem, u najvećem broju dana ne. Svet nije prijatno mesto za život, nije baš ni bezbedno, ali to je jedini svet koji imamo, tako da biti zabrinut je verovatno luksuz koji čovek da bi ostao normalan ne bi sebi mogao svakodnevno da priređuje. Dakle, bilo je evo i poslednjih godinu dana raznih mesta koja nisu prijatna, korona nije prijatna. Vidim sada neki od ministar ovih naših na Balkanu je krenuo u posetu Jerusalimu. Mislim se, gde ćeš sad baš da našao da ideš u Jerusalim? Nadam se da ću se vratiti, ali je generalno generalno imamo glupih situacija nego koje smo mi sada, dobro? Tako da kažem, nije to sad nešto posebno zabrinjavajuće. U krajnjoj liniji, ja kad počnem razmišljam na taj način, uzmem nekakav računar, pa izračunam verovatnoće, pa čim izračunam da je tu neka verovatnoće manje od 1%, bože moj, to je to. Da, pa ne, ali kažem ti, ja strašno volim tvoj vremeplov. Ja sad, kroz te vremeplove koje ti tvituješ, često pokušavam da ukapiram šta nam poručuje istorija. Da li je to repeticija, da li ti u tim tvitovima provaljuješ da je nešto već urađeno ranije, da se nešto već desilo ranije, da je, ne znam, neko na Balkanu od nas deli sudbinu nekog Napoleona ili Magelana ili nemam pojma koje istorijske ličnosti. Tvojim citati, šta poručuješ, kako nalaziš ti ošte poređenje? To zavisi sad od naravno povoda. Vremeplov je bila jedna serija tvitova koja je trajala, mislim, godinu dana, jer za godinu dana čovek potrošili svih 365 dana, naredne godine bi ponavljao prethodnu i tu istu godinu. I meni je to uglavnom bilo zabavno da nađem nekakve manje zanimljive detalje. Ta istorija ima, naravno, taj mainstream koji smo svi učili u školi, koji je, da kažem, prosečno obrazovanom srednjoškolcu, bar ovde kod nas u bivšoj Jugoslaviji gde smo imali solidnu školu, već je dosadan, svi to znamo. Međutim, postoji uvek niz nekih detalja koje niko ne uči ili su više kurioziteti. I onda je meni bilo zanimljivo da nalazim te nekakve detalje, na primer, da sam bio jako da kažem srećan kao malo dete kad sam nedavno pronašao detalj da je poslednja veštica u Engleskoj nije suđena u 19. veku kad je
odnosno krajem 18. kad je spaljena, nego je posljednja engleska veštica osuđena 1944. godine na kraju Drugog svjetskog rata. I to je jedan jako bizaran slučaj neke žene koja se bavila proricanjem sudbine i za koju su u toku rata britanski obavještajci sumnjali da je nekakav nemački špijun jer razgovarala se tvrdila da razgovara sa dušama nekih poginulih mornara u nekog broda koji je potopljen i oni nisu znali šta će da rade sa njom. I to je bilo u oči Normandije i onda su našli da neki zakon iz 18. veka i dalje na snazi, priveli je kao vešticu i ona je dobila nekih 9 mjeseci zatvora, odakle su je pustili kad je taj rat završen. Dakle, potpuno fantastičan detalj da je u 20. veku suđeno veštici. I to je 44. godine? Da, sredina 20. veka. Mogli su da smisle šta god za vreme Drugog svjetskog rata, da ne daje veštica, mislim. Ali je to bilo jedino što je bilo potpuno zakonito. Taj zakon je ukinut inače poslije njenog slučaja 2-3 godine. On je stajao nekih 200 godina na upotrebljen i ono su se setili da je to. U stvari, taj stav po kome su je sudili je bio najbliži, da kažem, našim odredbama zabrani proricanja sudbine, gatanja, to bi imamo mi u našim zakonima, s tim da mi to u Europi, u našim zemljama smo proganjali kao preverante, a ne kao veštice. Da, ali dobro, mi ih cenimo kao, ne znam, i dalje idu ljudi kod proročica, kod nas u, ja znam u Beogradu dve, tri, one ženske ekipe koje idu povodima grada i kao prosto i, znaš, kao u ovo vreme kad su svi vakseri i antivakseri, one su čak i neke idoli, pa Milan Tarot, Kleopatra, najgore vreme, mi smo se više oslanjali na veštice. Mi smo 90-ih imali taj jedan talas. Da. I onda smo, da kažem, 10-te godina, da kažem, bili sasvim relativno slobodni toga i onda smo odjednom oni sad krenuli posljednjih nekoliko godina i ako je to za utehu, mislim, po meni mnogo nije, ali može da objasni. To je talas koji krenu u celom svetu i ti sad imaš i u Americi dosta tih proricatelja sudbine, teoretičara ravne zemlje, onda se to sve komplikovalo sa koronom. I zanimljivo je da se pojavljuju u raznim kulturama. Danas sam video fantastičan tweet koji je pustio neki musliman koji je rekao da su sve te vakcine jevrejska zavera. I da onda on ima tu objašnjenja, da kažem, u tom muslimanskom, islamskom kulturnom krugu u svetu, da u vakcinama postoje svinjski žele koji onda to se infiltrira u muslimansku krv. I to je zanimljivo, to smo imali, na primjer, to je detalj koji se pojavljuje u istoriji generalno. U vreme svih velikih epidemija postojala su slična objašnjenja koja su tražila neprijatelja, odnosno uzročnika toga u nekoj grupi koja je bila bliska toj sredini. U vreme epidemije kuga se smatralo da je u Engleskoj, da je to francuska tvorevina ili biološki rat, oni su imali 100-godišnji rat. Prvi veliki antisemitski pogromi u Europi su krenuli zato što se verovalo da Jevreji truju bunare sa bakterijama kuge, odnosno oni tada još nisu znali da su bakterije, ali su mislili to je to nešto što oni ubacuju u bunare. Tako da nije to ništa posebno novo danas. I danas vidimo da su recimo nenaučna objašnjenja oko korone se zasnivaju na nekakvim predrasudama koje su zasnovane na kulturnim stereotipima. Imamo ih i kod nas u Europi, imali smo ih u Aziji, praktično u celom svijetu to su dosta trajni, dosta otporni stereotipi da bi se oni promenili za samo nekoliko stotina godina.
ti si iskusan političar i već ono i već si istorija. Jedan, možeš i ti jednog dana da uđeš u vremena to i već iduće godine. E sad kao političar, da te pitam, razmišljam sad kad to pričaš, ja to generalno nazivam prostacima, glupim ljudima, neobaveštenim, neobrazovanim. E, vraćam se na ono da li je demokratija uopšte pametna? Da li je pametno uopšte da postoji u 21. veku taj sistem u kome jedan čovjek nosi jedan glas? Jel obično taj jedan čovjek, jedan glas navlači na to da neka inertna masa vlada pametnijom masom? Ne znam da li mi razumeš, znači ono uvek taj populos koji je uslovno rečeno neobrazovaniji ili ne znam, lakše podležan nekoj manipulaciji, određuje i dobija većinu baš zbog tog sistema jedan čovjek, jedan glas. Po takvih primadaba ima od uvek. Znači, svojevremeno je Čerčil kazao da demokratija ima sve te slabosti i mogu se izreći sve te primedbe, ali da je od svih modela koje su praktično primenjeni, ona ipak najbolje, odnosno nosi sa sobom najmanje opasnosti. Činjenica jeste da, ali to je ono što smo mi danas na neki način hipertrofirali, da govorimo o tome kako je narod neobrazovan, kako je povodljiv. Mislim da mi time prikrivamo neke druge ozbiljnije slabosti. Prvo ja moram da kažem, govorim bar o tvojoj i mojoj generaciji, generaciji, da kažem, 10 godina starijoj i 20 godina mlađi od nas, znači prilično velikom korpusu, da kažem, ljudi koji su danas živi, koji su u državnim školama Jugoslavije stekli obrazovanje i opštu kulturu mnogo bolje nego njihovi vršnjaci tada u Americi, mnogim zemljama Europe, da ne govorimo van Europe. Prema tome, mi smo u tadašnjem svetu bili među obrazovanim narodima, govorimo o cijeloj Jugoslaviji i bivšoj. Ja nisam pratio sad tačno kakve su sadašnje, da kažem, kakvi su sadašnji obrazovni standardi, ali je činjenica da mi i dalje imamo jednu visoku opštu kulturu, za razliku od onih sistema koji to specijalizuju, pa onda prave profil taj i taj, koji treba ceo život da radi poslove te i te. Znači, ne bih ja rekao da je prvo opšti nivo tako loš kao što mi sebe ubeđujemo. A drugo, ako je to zaista tako, onda bi ti imao ljudi koji su pametni ili obrazovani i treba da im bude lakše da da izmanipuliš. Ubede one druge u ispravnost svojih ideja, ne teže. Bilo bi verovatno teže ako bi svi bili na višem nivou. Znači, mislim da to malo političari vole da kažu da bi našli neko opravdanje. Političari uvek nađu neko opravdanje. Odnosno, smatraju da im treba da nađu opravdanje zašto su neuspešni. A zašto su toliko ono se vezali onda za medije? Ti u vaše vreme, kad si bio mlad i perspektivan i kada si se na kraju krajeva i bavio svakodnevno politikom i bio u tom samom državnom vrhu, vi niste imali društvene mreže, vi niste imali televizije s kojih biste na ovakav propagandni način se obraćali ljudima i, znaš, hajde, ja sad ne bih tu da pominjem neke Pinkove, Happy-e i tako dalje, ali definitivno se pogubio taj neki ciljano obraćanje ljudima. Znaš, sad kad si pomenuo školstvo, to ono za vreme Titove Jugoslavije, dok smo bili Titovi pioniri, mi smo stvarno imali perfektno obrazovanje. Drugo, bilo je besplatno to obrazovanje, što kad smo počeli da putujemo po svetu, smo shvatili koliko su ljudi preko to što si malo pre rekao usmereni samo na jedno i koliko nemaju široko to znanje. Koja je uloga medija? Zašto političari nemaju tu veštinu da se sada obraćaju ljudima? Zašto toliko insistiraju na RTS-u? Zašto toliko insistiraju na tome da je samo televizija bitan medij za obraćanje? Kako ne mogu da dođu do drugog načina komunikacije sa biračima, glasačima, kako već da ih zove? Jer ti u tvoje vreme kad ste pobeđivali nisi to imao? Pa dobro, nije
vreme baš toliko lako uporedivo. Prvo, mi danas živimo u celom svetu u jednom mnogo bržem ritmu nego pre 30 godina. Znači, mi danas imamo obsesiju da se svakog dana moraju imati, ne govorim sada izvan naše sredine, govorimo ovdje kod nas u Srbiji, u Beogradu, da. Znači, ako ispustimo sve ono što se događa s polja, pa utiče, znači ono što mi ovdje generišemo, se moraju imati najmanje 3 ili 4 teme. Ali teme koje će onda da definišu taj dan ili možda sutra dan. I već trećeg dana toga se niko neće sećati. Znači, mi govorimo o tome da mi moramo imati nekih 30 tema nedeljno. Za 30 tema nedeljno, televizije koje si ti pomenuo sada i koje govorimo o ovima koje možemo da gledamo na kablu. Da, dobro. To je nekih 10 televizije. One, ja sam tu nešto sabirao, to me to baš zanimalo, kad saberemo sve njihove termine, emisija za koje dovode gosti u studiju, jutarnje, popodnevno, na večernje, njima treba 300 ljudi nedeljno i možda malo jače, zavisi kako je nedelje. Zamisli ti da ti svake nedelje moraš da imaš 300 ljudi za sve teme. I to sad onda ima neke vrlo bizarne forme. Ono što mene posebno tu fascinira, to su ta prelistavanja novina jutarnja. Znači, mene su se novine smučile same, sada što da vidim nekog da mi objašnjava šta u njima piše. Onda potpuno izgubim želju da gledam to. I onda to sad njega voditeljika pita šta je ovo, on sad kad ne zna, kaže pa to je skretanje pažnje sa onoga, a ono je bilo skretanje pažnje sa nečeg trećeg i na kraju to oblikovanje stvarnosti kroz televizije, to se, što si pitao, ono se svodi na to da ljudi koji ne znaju dovoljno ni o čemu, znaju po nešto svačemu, dolaze pa komentarišu sve što je neki urednik prethodne večeri stavio na neku naslovnu stranu. I tu postoji nekoliko, naravno, tih uobičajenih matrica, to su uglavnom isti naslovi, i onda se to svodi na nekako, televizija se svodi na čitanje novina. A novine se svode na prepričavanje televiziji. Jer u njima piše šta je prethodnog dana bilo na televiziji. Pa ne, ali to je ono, ali stvarno ko pijačni, ono barometar, prepričavanje, ja, tračeva. Možda kažem, mi smo nekad živali sporije vreme, nismo imali to okruženje da se mora, da se mora imati 30 tema nedeljno. Bile su neke 2, 3, 4 teme i onda su se... Ti kažem ovo, nama nije bilo, govorimo o tom vremenu, kasno da neko na nešto reaguje posle 2 ili 3 dana. Da. Ovdje je sada nedopustivo, ako ti već nisi posle 15 minuta kazao šta misliš onome što neko treći kazao. Jer zašto, Bože moj, nema nikakve reakcije, prošlo je već 20 minuta. Tako da imamo dane u kojima se i nekoliko krugova tih reakcija i kontrareakcija može videti. Kao da, rekao bih, živimo u nekom šahovskom satu gdje postoji neko ko pritiska ono vreme, jer će, Bože moj, da padne zastavica. Ali imaš one specijalce koji čuče po televizijama, pa kad nešto se desi, da, onda oni oni iskaču tu, da li žive oni tamo? Ne, ja sam to čuo nedavno da... Jesi mi ti rekao za kombi, jes? Postoji u Novom Sadu neka... institut, centar, to su sad ti razni naslovi, nazivi koji bi trebalo da zvuče naučno, da, tako ja obično kažem, istraživanje rude, gubljenje vremena, da ti ljudi tamo sede da prate te nekakve medije, u stvari,
kako sam shvatio, njihov jedini cilj je da oni popunjavaju te slotove na slotove na televizijama, pa svako jutro krenu nekim kombijem iz Novog Sada, onda ih ovdje rasporede po tom jednom, drugom, trećem Pinku Happy-u, svako od njih ima neki svoj raspored, gdje ide tog dana, to pretpostavljam da neko raspoređuje, daje im te, da kažem, dispozicije, i onda ih tu čekaju do tih kasnih večernjih emisija, i onda ih uveče vraćaju ovdje nazad na Novi Sad, je pretpostavljeno, taj vozač kad krene, on sipa gorivo i kupi na kiosku jutarnje novine i da tim ljudima da se oni informišu dok se voze do Beograda i da onda znaju šta misle o tome. Uzmu mišljenje svoje, pa da, ali to je nevjerovatno, da je to što si pomenuo malo pre 300 ljudi, teško je to nahvatati. Teško je, oni se moraju često ponavljati. Da. Ono što je meni bilo i danas mi je zanimljivo, mislio sam da je bilo dobro, ako bi se, bilo bi zanimljivo, ako bi se neko usudio da napravi to više vrste eksperimenta i da u nekakav dnevnik, u neku informativnu emisiju pusti izjave raznih ljudi. Bito, mislim, tu samo na ne znam, vlasti, opoziciju, mislim, na nekakve strance i tako dalje, od pre godinu i dve dana. Ali da skine ono arhivski snimak i da skine datum, i zanimljivo mi da li bi iko primetio da je to komentar koji je bio na neku temu od pre dve godine, a ne od juče. Jesu oni toliko isti da ja čak nekad izgubim osjećanje u vremenu, da li on to rekao, da ovo mora da bude potpisano do, ne znam, nekog juna. Dobro. Nekih sporazum u Kosovu bio. A to je bilo 2018. pa 19. A to je sigurno rešenje, to je istorijski sastanak koji će biti ovo sad utorak ili u sredu. Tako da mislim da ovo što se pita oko medija, mediji se praktično tu javljaju kao neki instrument za, kako bi se rekao, gleichschaltovanje, javno se tu ipak eto nešto se događa, u stvari se ono što se zaista bitno događa, ne događa u medijima. To mi je jasno, nego to je neka maska, nešto mediji hipnotišu ljude i ljudi počeli su da gledaju, ali sve više naših prijatelja i ljudi koje ja poznajem su prestali da gledaju televizije. To što ti kažeš, jutarnji program, ja prelistavanje štampe, ja koji nisam prišao kiosku dugo vremena, i sada opet kao dolazi do toga, evo ovi podcasti koje mi sad radimo, da dolazi opet do toga da ljudi slušaju razgovore i ljudi hoće da čuju šta će neki ljudi da im kažu. Evo sad si ti rekao da nije, da se to što se prikazuje na televiziji ne dešava, a opet s druge strane imaš legitimitet da nekada nekome i objasniš od nas koji smo radoznali gde ide ovo, gde ide ta cela evropska, ajde da se lociramo na Evropu, gde ide Evropa, jer ja kad sam bio poslednji put u Londonu i u Parizu, meni se ni malo nije svidelo. Znaš, pa sad kao imamo klince koji non stop ima ta kao fora, ajmo svi preko, idemo preko, idemo, jao, Srbija je katastrofa za život, jao, ovo, jao, ono, i onda ja pomislim, pa čekaj, da li je moguće da ću ja da pošaljem ćerku ili sina u Pariz ili u London, gde se potpuno promenio, ono, ne znam, sloj ljudi, promenili su se verski običaji, promenile su se ulice, promenilo se sve. Sve je drugačije, počevši i od umetnosti, i od kulture, i od muzike, i od tih restorana. Šta se dešava s Evropom? Naprosto to mi nije jasno. Šta će se desiti uopšte s njom? Koji će sistem ovde da prevlada? Znaš što je, mene uvek pomalo nerviralo, to je bila ta patetika sa kojom ljudi govore o tome da neko negde ide. Ma to je najgore. Što je... Prvo, kad ljudi ne bi mogli da idu, na primjer, da imaju pasoše, onda bismo rekli da palje, pustite nas, idemo. Da. Sada kad možemo da idemo, onda se govori, eto, teraju nas napolje. Prvo, niko nikog nigde ne tere.
ljudi odlaze i ljudi se vraćaju. I mi smo imali dugo, da kažemo, to jedno je kao kulturni obrazac, tu sliku da neko odlazi brodom iz nekakve siromašne Sicilije, Grčke, Crne Gore, Dalmacije naše, u Ameriku, da se nikad više ne vrati. I onda napiše jedno pismo ili dva godišnje. Mi više ne živimo u tom svetu. Čovjek može da bilo gde iz Europe dođe u Beograd, govorimo u normalnim okolnostima kada ima ovih epidemijskih ograničenja, za 30 evra može da se vrati. Znači imamo prijatelja Engleza koji je radio u Pragu i svakog petka išao kući i svakog ponedeljka se vraća. Znači mi živimo u svetu kome je putovanje nešto sasvim drugo nego što je bilo. I mislim da je dobro da ljudi odlaze i da se vraćaju. Ali to što ljudi odlaze, to je i znak da smo deo tog sveta. Da bi mogli da odu, neko mora da ih primi. Naravno. Ta Evropa meni uopšte nekako nije primamljiva. Znaš, taj ceo taj koncept kapitalističkog tog njihovog ili tog liberalnog kapitalizma, kako da ga nazovem, meni lično nije srcu drag, a ti, ne znam, znaš, nekako bi volao da čujem tebe, jer ti bi morao da promeniš, znaš, ti si kao mlad čovjek ušao u politiku, bio si komunista i mislim da si još uvijek, svi smo mi bili levičari kao klinci, pa sad kad, ne znam, malo odrasteš pa dobiješ porodicu, ženu, decu, malo počneš da budeš, malo ideš ka desno, ali ne mnogo, da ne bi bio devijantan, ali prosto me interesuje kako ti posmatraš to kad vidiš da taj truli kapitalizam pada, ali bukvalno pada, bukvalno se rasturi. Jedna od običajenih fraza, ona se sad ponovo vratila u vreme korona, jeste da posle ovoga više nikad neće ništa biti isto. Dobro. Vidim da su to sada mnogi koristili, bez obzira na gde i na konteksta, ali najčešće je ta fraza služila samo da privuče pažnju slušalca. Kao da bez nje argumentacija ne bi bila dovoljno čvrsta ili ne bi privukla dovoljno pažnje, ne bi bila dovoljno ubedljiva, ali sada više nikad neće biti isto. Suština je, međutim, da nijedan dan nije isti kao prethodni. Ni sutrašnji dan neće biti isti kao 12. maj u kome smo pričali. I nema potrebe da se to naglašava niti u smislu da se sva istorija ponavlja, niti da se nikada neće ponoviti. Ona ima neke delove, neke detalje koje liče jedni na druge, one se drugačije sklapaju. I ono što je Marks kazao u polemici sa Hegelom, tačno je da se ponavlja, ali prvi put kao tragedija, drugi put kao fars. Mi danas imamo, to je valjda tema sveta, daju poslednja dva dana u Jerusalimu poginulo oko 40 ljudi. Tih 40 smrtnih slučajeva u dva dana su privukli veću pažnju sveta. Ja sam gledao, na primjer, broj smrtnih slučajeva poginulih u ranijim osvajanjima Jerusalima u poslednjih 2000 godina. To je krenulo 600.000, pa je, na primjer, negdje u srednjem veku bilo po 10.000, u 20. veku je bilo možda 1000 ili 2, danas je došlo na 40. Znači, konstanta jeste da je svet postao manje opasan nego što je to bilo pre samo veka, da govorimo ranije.
i da je ljudski život postao značajniji. Često se, na primjer, kaže, ali zašto sada, evo, bila nekakva tragedija, ne znam gdje, u Africi, ili to nije privuklo pažnju mainstream medija? Pa nije, zato što mi živimo u evropocentričnoj civilizaciji. Čak i ova današnja, odnosno ovdje jučerašnja, tragedije u onoj školi u Rusiji, kad je onaj dečko poludeo, on je praktično kopirao američke masovne ubice, tamo se to događa češće. Čak je i to manje nego što bi bilo primećeno da se desilo u nekakvom Rimu ili Parizu. I to jeste ono što vi koji ste se bavili novinarstvom možete vjerojatno bolje da objasnite zbog čega mi jesmo u evropocentričnoj civilizaciji koji ima i svoju, da kažem, medijsku sliku. Pa da, nama je uvijek više žao Rima, Pariza i Londona nego što bi nam bilo žao nekih, ne znam, Vladivostoka, ali to ti je tako. Ja sam 4 godine bio u Africi, na zapadnoj obala, kako se zove, zaliv robova, čega sam se sve nagledao i leteći i po Kongu i na granici sa Ruandom, nikada niko u Evropi, ja mislim da to nije ni čuo ni video. Ja sam prosto odlučio da ne govorim o tome, prosto mislim da mi niko ne bi verovao, ne mislim da bi ljude interesovalo kakvi se sve bukvalno brutalni zločini dešavali nad stanovništvom tamo, ali ovde kada neko padne, ne znam, neko puca u Londonu, odme to vest, ali ne znam, to je izgleda, znaš, kao, to stvarno treba pitati medije, jer ja sam gledao izveštaj CNN-a sinoć o tom sukobu u Izraelu, Gazi, mislim, to se vidi da oni nešto muljaju, da to nije prosto, nije to. Ja se sad sećam tih 80. i 90. godina, mi smo kao, ne znam, uslovno rečeno, bili na različitim stranama ili, ne znam, dobro, ti si se bavio ozbiljnije, si išao kroz život nego mi koji smo, ne znam, svirali, izlazili po klubovima i to, i mi smo jedno vreme išli stalno na predavanja Vladete Jerotića na Kolarcu i kao tamo smo slušali tog pametnog čoveka. E sad meni je pre neki dan sam ja u razgovoru s mojim drugom Charlijem, koji potpuno nema veze ni sa čime, on meni kaže, jesi ti čitao blog Mala Cvećara? Ja kažem, brate, ja čitam blog Mala Cvećara, super. I onda smo nas dvoje, pazi, posle 20 godina seli u kafić i pričali smo o tvom blogu gde si, ja sam zapisao ovde samo između Pinokija, Minhausena i Potemkina, Mali ogled o lažovima i laganju. I onda sam ja rekao, pa meni je Čičak Vladeta Jerotić, ja njegove blogove doživljavam kao neka svojevrsna predavanja. I onda sam ja to iščitavao bukvalno 3-4 puta i svaki put ja vidim nešto novo. Znaš, kao prosto ne znam, taj tekst, evo, ja preporučujem ljudima koji ovo slušaju da uđu u blog Mala Cvećara i da pročitaju, bukvalno, ajde, nek krenu sa tim tekstom, a onda će ući u neku, bukvalno, riznicu i znanja i nekih, transparentnih stvari koje mi ne znamo i nekog otvaranja očiju i nekih, imaš ti tu kao super, super si suspenser, što ja kažem, to je kao da pišeš thriller, ali sve je to onako strpljivo napisano, strpljivo obrazloženo, strpljivo citirano, ubačeno, kitiš ti to onako jako lepo i prosto mi je nemoguće da ti nisi knjigu napisao do sada. Pa dobro, tekstova ima ovi koji ste sad pomenuo raznih tematski i oni se nalaze tu na jednom mestu u nekakvim poglavljima, ali neke od njih su bili polemički tekstovi napisani zato što niko drugi nije hteo da ih objavi, na primjer. Pa ko bi to objavio kad im ti u prilike stvarno... Neki drugi su opet bili pisani van neposrednog konteksta i čak su bili istorijski, ima i neki koji su bili kriminalistički. Na njih sam posebno ponosan. U krajnjoj liniji, naravno, je tu i kvalitet različita i da tome će čitaoci uvek presuđuju. Ali ovo što si pitao oko knjige,
Pa nisam ni razmišljao o tome da budem najdirektniji, ali sam razmišljao o nečemu drugome. To sam razmišljao da sam prošle godine moja žena sređivala biblioteku i sad mi smo se tu doselili pre 10-15 godina, doneli neke knjige iz stanova gde smo ranije živeli, one su bili na odvojenim policama. Nisi dao tajnje tvoje knjige? Ne, one su bili, svijeli su bili na odvojenim policama. Sad knjige koje smo kupovali u tih 10 godina koliko smo zajedno živimo tu, naprimjer tvoje knjige ili knjige Miše Majića, one su bile neke vrste siročića. Pošto su one bile zajedničke knjige i one su bile gurnute na police između naših police, to na kraju sve funkcionisalo dosta simpatično. Dok ona nije prošle godine jednog leta napravila potpuni preraspodel u biblioteci, sada su sve knjige zajedno u svim policama, učujući i vaše knjige za koje smo onda rekli da su ih naše stare knjige usvojile, pa više nisu siročići. Dobro, fino. Vratim sad iz te šale u zbilju. Ono što sam razmišljao o knjigama je nešto drugo. Razmišljao sam, dakle, gledam te knjige i knjige koje svi mi imamo u nekim drugim stanovima gde smo ranije bili, stanovima naših roditelja, knjige deda i baba koje više nisu živi i tako dalje. Znači, govorimo o nekim knjigama iz prethodnih 100 do 150 godina. Sad razmišljamo šta će od svega toga da ostane našem sinu uopšte u smislu knjige kao materijalnog predmeta. Neke koje ti sad možeš da uzmeš, držiš u ruci, prelistavaš, pomirišaš i da li će za 50 godina kad on bude manje više u mojim godinima danas, on uopšte čitati bilo koju knjigu ili će sve informacije dobijati sa ekrana nekakvog uređaja. Pa tako će biti. Izgleda. Jer ja gledam sada koliko informacija koje ja dnevno dobijem, to nije toliko malo zavisno dana, naravno, ali koliko tih informacija dobijem sa nekakvog pleksiglasa nekog uređaja, jednog, drugog, trećeg, a koliko ih dobijem sa papira. I praktično, kako vreme odmiče, kako decenije odmiču, taj broj se beznadežno povećava na štetu papira. Znači, da li ćemo imati za 20 godina sve knjige u onom Kindle... U električnom, da. Evo ga. Ne znam, ja štampam. Ja štampam, recimo, tvoj blog. Da, neki ljudi mi to kaže. Ja i štampam i čitam, jer ja ne mogu da čitam na telefonu. To mi je prvo malo, drugo, znaš, kao na kompjuteru se osjećam glupo, volim da se zavalim, zapalim pljugu i kao čitam i onda... Jer ja sam jedan od onih koji se svađaju sa knjigama, znaš, ja... Tu kao, ne znam, čitam i ti kažeš da je Minhausen, kako beše, ono najveći, nije najveći lažov na svetu, postoji veći, kao evo sad je ovaj, kao pametno je kao Minhausen, on je ceo život sinonim za lažovo, je sad kao ti si sad rekao, jebi ga, kao nije Minhausen najveći lažov, ali onda ti meni govoriš čak ne znam ko je sve naveden tamo. Tako da, to što pričaš o knjigama malo čudno zvuči, ali znaš kako vidiš na plaži. Ja sam recimo letos, ne, pre dva leta, letos nije bilo ljudi, bili smo sami, na 100 ljudi koji čitaju knjige i jedan čitar Kindle. Znaš, i gledam po produkciji moje izdavačke kuće Lagune, da knjige se kupuju. Znaš, i to jako veliki broj knjiga se kupuje. Naročito za vreme pandemije ovih zadnjih godinu dana je skočila je prodaja knjiga kao takvih, a mogli smo da skidamo, da downloadujemo, da ne znam ni ja što radimo.
Tako da ne treba odustajati od toga. Možda je to, znaš, kao kad si ti bio klinac pa dobiješ pehar iz nečega ili medalju, pa taj, kao sama neka, nekih tih 100-200 grama, koliko je teška knjiga, 300, ovaj možda znači više nego da ti bude neki u nekoj struji. Ja sam uhvatio sebe da razmišljam, meni je bilo žao da sve te knjige propadne. Ma normalno, da. A ako ih niko ne bude čitao, one će praktično propasti. Imaju smisla samo ako su upotrebi. Ako su upotrebe, tako je. I često gledam, sam kupovao naročivo i preko Amazona, ima dosta knjiga koje valjda zbog malog interesa više niko ne štampa i onda sam morao da naročim neke polovne knjige. Te polovne knjige koje su mi stizali, onda sam gledao dosta od njih su praktično bile polovne knjige raznih biblioteka, javnih biblioteka koje su ih rashodovale ili su ih poklanjale za dobrotvorne svrhe, pa se one prodaju preko Amazona, taj prihod ide u dobrotvorne svrhe i kad ti stigne ta knjiga iz koja je nekada bila u biblioteci, ti vidiš koliko je ljudi, na primjer, u poslednjih 100 godina pozemljivalo, vraćalo, kako je bila njena sudbina. Ako vidiš da je, na primjer, to bilo nekih 10 vlasnika u 100 godina, onda je ona praktično uspela da dođe najmanje do 10 ljudi. Čitana je, da. Da. Tako da je to ogromna količina ljudskog napora da se napiše, stavi na hartiju, odštampa, negde čuva, proda, koja je bila šta tada propadne, ali zanimljiv je taj pokušaj, on još nije završen, ali dosta je toga urađeno na taj projekat Gutenberg, da se sve što je štampano ikada digitalizuje i da bude dostupno u nekom PDF formatu. Ima dosta toga. Normalno. Je praktično ono sve što je pre objavljeno više od 70 godina od smrti autora je sad u javnom domenu, to više nije stvar autorskih prava. To su ono rights free, jeste, da. Za vas autore koji ste živi, to ne smemo da radimo. Ne, onda free rights, znaš, ono kao Mark Twain i ta ekipa, eto, čekali smo i da Karl Mayer. A dobro, i onda taj projekat, kako se to uopšte može da se uradi? Pa, razni ljudi, koliko sam shvatio, uploaduju PDF formate raznih knjiga sa idejom da postane neki centralni sajt koji će biti pretraživ, gde će čovek moći da nađe na raznim jezicima sve ono što je nekada objavljeno. To je dosta blizu one Borgesove biblioteke koje će imati opšte znanje. I to je verovatno način da mi sačuvamo i knjige koje će se fizički uništiti u budućnosti, jer da negde to što je u njima napisano ostane sačuvano. Ja se nadam da će to ostati sačuvano, bar ono kao, ja čuvam za moje klince nekih, imam možda već stotinak naslova koje bih volao njima da ostavim, znaš, i ima na zelenom vencu kupujem džuboksove. Za 100 dinara kupim džuboks i onda kao, to sam primetio, promenio se jezik. Znaš, sad kad čitaš tekstove Saše Stojanovića iz Londona iz 80. godina i kao ja čitam danas to nekih 40-50 godina kasnije, promenio se jezik. Znaš, mi potpuno drugačije pričam. I sad naša deca kad odrastu i sad mi damo neke, ne znam, autore koji su nama dragi, kada oni budu čitali, pa mislim da je tvoja žena i moja su digle frku, bila ako mačka toše. Mačak tošo, zato što su je strašno arhaičan jezik, koji oni nisu, naši klinci nisu mogli to da, znaš, kad sinja kukavica. To je bilo valjda u prvoj rečenici, sad moj sin koji dolazi, ono kao,
Znači, gleda me, zna šta je lopta i zna šta je sendvič, a ono, sinja kukavica, ja dok njemu objasnim, a prvo ja nisam znao ni šta je znači sinja. Da li ona je sinja grada ili ona nešto, ono, što si sinja kukavice. Dok sam ja to raščavio, razumeš, e, sad je tako isto i se dešava i sada. Znači, ove moje knjige ili sudije Majića koje si pomenuo da su vaše zajedničke, ko zna kako će to da zvuči kada naša deca budu starije. Ali to je onda naš kao već istorija, to već ima neku svoju, kako se to zove, drugačiju cenu, drugačiju vrednost. Pa, ali treba ostaviti u svakom slučaju. Treba ih ostaviti sa nadom da će neko da ih čita. Kad postoji jedan zanimljiv detalj, kad je Gutenberg napravio presu, pa je ono u naredni, da kažem, 50. godina postala prisutna u svakom većem gradu u Evropi. To je znači bio neki kraj 15. veka. Početkom 16. veka je eksplodiralo štampanje svega i svačega. Postoji priča o Kolumbovom sinu, jednom od... Kolumbo ima dva sina, jednog bračnog, jednog vanbračnog, i taj vanbračni sin mu je se bavio skupljanjem knjiga. Njegova... ideja je bila da sakupi sve knjige koje su ikada objavljene u, naravno, tim godinama kad je on to radio, to je bio neki početak 16. veka, i uspio je da ih skupi oko 16.000 raznih knjiga, neke periodike, štampanih litografija, pa da je već reprodukcija. Toliko. Da, oko 16.000. Zvuči prilično neverovatno za to vreme. Znaš. Smatra se da je to bila najveća privatna biblioteka u Evropi tad. Danas je od njih ostalo sačuvano oko 3.000. Nešto je propalo u požarima, poplavama, nešto je pokradeno, nešto je inkvizicija spalila, zato što nisu bile u skladu sa tim dominantnim verskim tumačenjima. Oko 3.000 je sačuvano i nalaze se u katedrali u Sevilji, u jednom njenom aneksu. I to je ono što nam je ostalo od pre 500 godina. Ali govorim o tome da je on i sa 16.000 bio jako daleko od toga cilja da sakupi sve što se objavilo, jer broj je eksponencijalno rastao. Broj je eksponencijalno rastao i kako je više štampano, i to je jedan primjer detalj koji je on pominjao u svojim memoarima, na tome pričao se Razmom Rotterdamskim pred Razmovu smrt. Ono što je njih najviše pogađalo, to je da je kvalitet toga što je štampano srazmerno padao. Što je štampano više, to je kvalitet bio manji. I kada su Razma pitali pre smrti šta bi volao da promeni, da može, on je rekao da Gutenberg nikad nije napravio presu, jer da nije bilo presa i da se dalje pisalo na papirusu, to bi bilo kvalitetnije od ovoga što imamo sada. I to, ja se stalno setim toga kada mi govorimo o internetu. Da. Pre nego što je internet počeo da funkcioniš u tom delu, mi smo imali kvalitetni i prosječni nivo štampane stvari
nego što imamo danas u elektronskoj. Jeste, naravno. A onda, kada je već to isto Fernand Kolumbo primetio, kad je već sve to štampano, onda je čovjek sklon da veruje da je sve to vredno, jer da nije vredno, valjda ne bi bilo štampano. I to, i toga, i to isto sad gledamo, kad se nešto pojavi na nekakvom sajtu ili blogu u elektronskom obliku, onda je čovjek sklon da veruje da je to tačno. Pa to je ono, znaš, da, zbunio sam mislati s ovom paralelom, ali vidiš, da on nije smislio presu, bili bi svi mi možda pametniji i uspešniji koji se bavimo nekim, ne bi mogao svako da radi sve, to ali je ono što bi, ja pokušavam ali, da... Ali bi ovaj broj ljudi kojima je znanje dostupno bio mnogo manji, kao što bi bio mnogo manji da interneta nema, znači mi smo imali paralelno, to je proces koji traje, kroz vekove, demokratizaciju znanja, ono je postojalo sve jeftinije i sve dostupnije. Mislim, u materijalnom, u vrlo tehničkom smislu. Znači, nekada, da bi nekakvu konkretnu informaciju saznao, morao si da se obučeš, odeš u nekakvu biblioteku, ako to već nemaš kuće, ako nešto manje dostupno, većina ga nije imala, dodaš u biblioteku, znači ne možeš ni u knjižari da nađeš, jer u knjižari su samo knjige koje su, da kažem, od šireg interesa, dodaš u biblioteku, univerzitetsku, narodnu, tražiš, sada to možeš sve da uradiš za nekoliko klikova na kompjuteru. Znači, to znanje je postalo dostupnije, tehnički, većem krugu ljudi, ali je cena te dostupnosti bila smanjivanje njegove suštinske vrednosti. I to se desilo onda sa štampom, to se desilo i sad. Cena, dakle, da znanje nije elitno, jeste da ono zahteva da čovjek uloži više napora da kritički gleda ono što čita. Jasno mi je to, ali onda kad ulaziš na mrežu, tu te čekaju zamke. Ono, tipa moraš da probiješ prostačke sajtove koji ono klikbajtere, bajerove stvari i te sve stvari, tako da je mreža ono široko polje, znaš, moraš da budeš pametan da bi uopšte ono egzistirao na mreži. Ti znaš, pošto si na Twitteru i pišeš te blogove, ti znaš kako to funkcioniš i imaš neko iskustvo. Recimo mi, kad smo pokretali ovaj podcast, moj prvi uslov je bio da nema komentara. Zato što ja ne želim uopšte da dam bilo kome za pravo da bilo koga vređa paušalno, a s druge strane nije za svakoga da govori. Znaš, ja prosto nemam tu dilemu da i ne dajem za pravo svakome da ima svoje mišljenje. Mislim, to je, mislim, ono, kao prosto, kao što sam rekao pred prošle izbore, pa su me iskasapili da zaista ne bih dozvolio svakom da ide na glasačko mesto. Sad sam da te pitam, ti si svedok ovog sadašnjeg vremena i baš sad kad si pričao to o informisanju i svemu, ti mediji koji daju u stvari tu lažnu sliku neke igre, neke zabave i svega, oni su tu u stvari postavljeni da nas otuđe. Da nas sklone od realnosti, da nas sklone od nekih književnih večeri, da nas sklone od nekih polemičkih, ono, da sednemo u neku kafanu pa da polemišemo, da prosto da se likvidira taj duh koji je mogao negde da se desi i mislim da su mediji sad u službi zloupotrebe političara protiv ljudi, protiv neke slobodne misli, jer prosto nam oduzimaju vreme. Znaš, ljudi gube strpljenje, ljudi nemaju više, znaš, ta brzina koju si ti pominjao malo prije, mogu zamisliti samo koliko si ti zasut sa informacijama kada sam ja zasut. Tako da, znaš, sprečeno je to da se ljudi međusobno upoznaju. Znaš, ja sad pričam s tobom i to je jedan veliki ono benefit, kako ti objasnim, ali prosto, a mi komuniciramo, do sad smo komunicirali preko mreže, nedostaje mi ovo, nedostaju nam ti
kao skupimo se mi pa pričamo i onda tu uvek kao se nešto tu izrodi. Je li to opasno po vlast otprilike? Da budem brutalno iskren, za vlast je opasno bilo šta osim nje same. I to nije, da kažem, igra reči, to je ozbiljna konstatacija u smislu da da niko ne može sam od sebe pobeći i da niko ne može sam sebi više naštetiti. Generalno u otuđenom svetu, postmoderni svet jeste otuđen i on je bio takav i pre nego što je bilo korona, da se ne lažemo. Međusobni kontakti ljudi iz kojih može da dođe do novih misli, oni se kroz masovnu zabavu kompenziraju. I onda naravno lakše sada da gledamo nešto nego sada da se obučemo, ustajemo, pa da idemo negdje i tako dalje. Međutim, iskustvo sa koronom je pokazalo da ljudima to nedostaje. Kao što im je pokazalo da oni moraju da međusobno razgovaraju da bi do nečeg došli, pri čemu jedna vrsta simulacije toga jeste društvene mreže, oni tu razgovaraju. Međutim, ja sam i dalje pristalica toga da to ne može da bude razgovor svih sa svima, zato što prvo svi neće da pričaju sa svima, niti imaju nekakve različite teme, interesovanja i ljudi treba da pričaju sa svojim istomišljenicima. Pojavljuje se upravo suprotna teza u teoriji komunikologije, ali ne, to će da sve svede na mehure istomišljenika. Pa da, ali u tim mehurima će se doći do nečega. Ako bi se mehuri pomešali, to bi bilo neka kakofonija u kojoj niko nikog ne bi čuo. Neko bi jednostavno vikali jedni na druge. Što ja inače i na samom Twitteru ne volim. Naprosto ima toliko drugih mehurova gde one koji žele da se time bave, mogu da se bave. Mislim, kod mene ne mogu, zato što onda to ometa neke druge ljude koji nisu navikli na to. Jasno mi je, ne, ali dobro, to je ono, uprostačiš ga totalno, ali kao neko sredstvo za vladanje ljudima ili ih nateraš, preplašiš prostaklukom ili ih zaposliš. Znaš, sad ima ona fora kad su počeli glumci da kukaju da će da odlaze iz Srbije zato što nemaju posla, onda je brže bolje Telekom se uključio u priču i sad se snima jedno 150 serija, znaš, kao, to ti je kao u Egiptu, kad se su faraon čuo da se ljudi bune, on je kao, ajde, neke grade piramide, imaće što da radi idućih 20 godina, tako da je Telekom u stvari jedna velika piramida i mi dok smo izgleda upošljeni i dok ima to svako pravo na svoje mišljenje, ja stvarno ne znam ko je to prvi smislio, to kao svako, ja imam pravo na svoje mišljenje. Znaš, ja ne znam da li sam ja radikalan, da li sam ja, ne znam, komunista, šta sam, da li sam, šta sam kad ja kažem nema prava svako na svoje mišljenje. Jer prosto svako ne, znaš, smetate, znaš, meni je malo to ono nevaspitano, kao da svako ima pravo da kaže šta misli. Eto, to je prosto neko moje, ne, svako, naravno, moje iskustvo. Zorane, znaš šta, ja imam 56 godina i sada već koliko toga mi je prošlo kroz život i šta sam sve video, sad kao, znaš, uvijek su smetali ti bolidi. Ne znam kako drugačije da pokušam da ti objasnim šta meni smeta u toj priči. Ne smetaju mi ciljani ljudi koji su instruisani, ti si sad bot, ti ćeš da radiš ovo, ti si vojnik partije, ti ćeš da radiš ovo, nego me smetaju oni što se bremešaju. Svako, naravno, ima pravo na svoje mišljenje, ali to nije ni sporno. Niko ga nikome ne spori. Ono što je nemoguće, pa samim tim je nemoguće i kao pravo, to je da svako ima pravo da se sa njegovim mišljenjem svi slažu.
dobro. Jer ono što se kod nas u javnosti najčešće događa, to je da sve na razne teme, ne govorim samo o političkim, evo da smo imali ovo sad i sa vakcinama, po raznim istorijskim temama, kao sad oko antifašizma i tako dalje, se iznesu mišljenja koje jednostavno činjenično nisu osnovana, zasnovana su na predrasudama ili na istinama ili su ekstremna, i onda oni koji ih iznosno očekuju da niko ne sme da to kritikuje, jer time kreši pravo na njihovo slobodno mišljenje. Ne. Ti kad izneseš neki stav u javni prostor, onda moraš da prihvatiš i ljude koji se sa tim ne slažu. Ma okej da se ne slažeš, ali nemoj da psuješ, nemoj da obesmišljavaš. To i ukoliko se to ospori, onda se reaguje kao da je to uskraćivanje prava na mišljenje. Nije. Ne postoji pravo prvo da se svačije mišljenje svuda prenese. To nije pravo na mišljenje. Znači, svi mi imamo pravo da naslikamo sliku, evo nas trojica ćemo sad uzmemo papir, naslikamo neku grafiku, ali imamo pravo da Luvr izloži to što smo mi naslikali ako ne odgovara standardu muzeja. Znači, prvo to pravo ne uključuje pravo da te svako prenese u celini ili uopšte, i ne uključuje pravo da se svako sa tim slaže. Pri čemu ozbiljni ljudi, ja moram da kažem da što sam stariji, sve češće pribegavam toj logici, sami se uzdržavaju od toga da iznesu mišljenja o onome o čemu ne znaju dovoljno, ne ispadnu budale. I to se meni bilo u posljednjih par godina više puta da se da me neko pita, kaže dobro namjerno, nečemu ja kažem, izvini, ja to ne znam. Ili ne znam dovoljno da bih se osjetio konforno da to kažem, neko kaže neko ko zna više. Ali je postavili, to jeste sada jedna od odlika postmoderne, da mi svi znamo sve o svemu i to ponavljamo što češće, da bi time što više ljudi to čulo, iako od toga praktično ja ne vidim da iko ima neke koristi. Nešto me interesuje pre nego što mi pobegneš sad opet, mi nestaneš sa radara na jedno 5 godina, interesuje me, kad si bio klinac, pošto smo mi ovde rasli zajedno u kraju i sad ovde je bilo onako šarolika ekipa, kako si ti glupo reći odlučio da budeš funkcioner, kako si ti izabrao uopšte da budeš političar? Ma nisam ja to birao. Znaš, mi smo svi bili pioniri, pa Skojevci. Ne, nema to veze. Kako si se našao uopšte? Pa praktično tek posle studije. Mi smo bili ovdje u Drinki Pavlović. Ja se sećam, na primer, prvi događaj, to sam razmišljao baš danas, prvi događaj koga se tačno sećam u mladosti jesu studentske demonstracije 68. u junu. Ja znam da je tada moja pokojna baka kupovala ogromne količine neke hrane, ulje, brašna, možda dođe do ne znam čega. Ja sam razmišljao da trebalo da krenem u školu u septembru, da ako te demonstracije budu velike, možda mi nećemo imati školu. Ja se jako radovao tome da neće da idem u školu, sa demonstracije završila u junu pre toga, i posle 2 meseca su Rusi ušli u Čehoslovačku. I sećam se da je pokojni dede došao sa novinama, može da bude treći svetski rat. Ja pomislim ako je treći svetski rat i opet neću da idem u školu. Međutim, je prošla i ta invazija Čehoslovačka, onda sam krenuo u Drinku Pavlović, koja je tada bila sasvim nova škola. Ona je završena, mislim, 2 ili 3 godine ranije, kad prilike... Kad je moja tašta išla u tu školu, da. Da. Znam, to je, pa, mislim da je 50... Ne, kasnije. 60 i neko godište je krenulo prva generacija, da. I onda sam posle išao u petu, gimnaziju, peta je bila jedna, smatrala se malo
Šminđerska, najjača. Ali generalno ona bila sasvim okej. Okay. Uh-huh. Sasvim okej okay škola, ja sam bio čak u ovome prirodnom smeru, jako me to jako me nerviralo i nije me ni zanimalo, nego je to neko, u mojoj generaciji bilo pitanje časti, u smislu da ako si na društvenom smeru, tu idu ovi, da kažem, malo priglupi, a ako, da bi bio ozbiljen, treba da ideš na prirodni smer. Tako sam bio na prirodnom smeru, ako mi pola tih stvari nije trebalo, i onda smo išli, i to je bila moja generacija pre tvoje, uh-huh. Ja je bila prva u vojsku posle srednje škole. A da, vi ste ono, jel tebe Šuvar zahvatio? A nije? Ne, nije, ali me zahvatila ta vojska posle srednje škole, gde i onda upisao pravni 81. To je generalno bila sasvim opuštena veći deo te decenije, da ne kažem cela, pred kraj decenije su već počele razne probleme, ali veći deo decenije bio. Pa dobro, to je bilo, do 87. i 88. su bile bukvalno relaksirane godine, šta I, god. I te polemike koje su tada bile, mislim, bilo ih na razne teme, su bile mnogo kulturnije nego što je to danas. Iako formalno to nije bilo još cijele te decenije, da kažem, u tom višestranačkom okviru, opet je taj stepen tolerancije je bio veći nego što je to danas, kad imamo svega toga, tako da mislim ja to nešto odlučivo, nego jednostavno čovjek krene tu toga zanima, jedno vreme se time bavi, ono čime sam ja zadovoljan, to da sam ja to proživao relativno rano. I kada proživiš to relativno rano, onda to vidiš otprilike kako izgleda. Problem je sa onima koji su krenuli da se bave politikom relativno kasno u životu, zato što onda u tim godinama prolaze nekakve dečije bolesti i to deluje onda naravno mnogo grotesknije. Naravno, ti imaš čovjek od 40-50 godina počne tima da se bavi. Bavi se kada imaš 20 i nešto i posle možeš da radiš nešto drugo. Normalno u životu da bi... Jer ono što najgore to je da stvarno, čak i neke ljude znam, pa se im to i rekao, vi niste ništa u životu radili sem politike. Ma to je baš bez veze. To jeste, malo, znaš, ono, završiš to, kažeš, šta sam radio celog života, jer sam ušao u to bez profesije, a i kad sam završio, više ništa nisam radio. Mislim da bi trebalo, nije to naravno neka formalna stvar, ali suštinski bi trebalo da se čovjek ime bavi 10 godina, recimo, i da ima, da kažem, nekih 20-30 godina da radi nešto drugo i ispita recimo gde će biti korisniji. Ja recimo da sam nastavio ili ponovo počeo ili šta god da se bavim politikom, ja ništa da bih mogao da pišem. Uh-huh. A imam utisak da će to na kraju biti zanimljiviji od ovog prvog. A vidiš, ja se sećam cijele te tvoje ekipe sad gore dole godinu, dve, da ne nabrajem imena, i sad ono što sam pomenuo na početku, kada je kretao eksperimentalno, ja sam jedan od ljudi koji smo inicirali taj omladinski radio, posle Radija 101 i Radio Student, i kao krenuo je taj Radio B92, onaj početni signal ili vezan, ta početna faza, i krenuo je paralelno OK kanal da se emituje iz Doma omladine, mislim da je Radovan Kanjevac bio tada urednik, i koliko se sećam, nemoj mi zameriti ako grešim, ti si bio taj koji je ne ukinuo, nego si prosto ono stopirao nastavak te OK televizije, ali si bio isto tako jedan od koji je decidno bio za to da Radio B92 nastavi sa svojim radom.
Tako da ono, naš 92-ka treba tebi da se zahvali, ali isto si mogao da ih zabraniš. To je praktično, to malo drugačije se bilo, to je sada da kažem. Ne, prosto kažem ti... Ali to jeste, ovo što se sada kažem, to je nekako mišljenje, ajde sada. Ne, nego čekaj, da tebe nije bilo, da si ti ukinuo ta 92-ka. Ja sam jako na nekom sastanku kritikovao programske sadržaje kanala. I moram da kažem, Kanjevac i Šimomcu su mene iste večeri pozvali da gostujemo u njihovom programu. Da ponovim, mi smo imali raspravu, ona je bila mnogo, da kažem, obostrano pristojnije od ovoga što gledamo danas. I onda je ta privremena dozvola istekla. Privremena dozvola istekla, ona bi istekla svakako i da sam najlepše govorio o tome. I nije bilo šanse da je RTS obnovi. Režim u kome je radio B92 bio drugačiji, on nije bio na privremene dozvoli. Ja se sećam da je tada, pošto je bilo tih dana to interesantno u medijima, da je došao, da sad neću da mu pominjem ime, jer i dalje javna ličnost, jedan od rukovodilac radi, rekao, smo mi dobri, mi možemo da nastavimo. Tako da, ali to jeste, dobro, on se ponaša tako i danas. Ali dobro, 30 godina, to nema veze, samo ide na drugo mesto pa pita, smo mi dobri. Da, super. I rekao je jednom zajedničnom prijatelju da taj moj blog mora da čita Krišom. I on ga pita, čekaj, zašto moraš neki blog da čitaš Krišom? Pa kaže da ovaj ne vidi, ako bi saznao ko zna što bi mi radio. Tako da, nema to veze, govorim o tome da je ono kako ja nosim celo to vreme, to jeste pre svega bila ta jedna rasprava dosta oštra sa nekim argumentima koji se nekome sviđa, nekome ne, ali smo mi tada mogli da je vodimo u tom sistemu. Niti je mene tada neko tu branio, niti je s druge strane su mi ovi momenti bili omogućili da to kažem. Ja kažem da je to nešto što mi nismo uopšte danas teško možemo da zamislimo da postoji komunikacija. Na bilo kom nivou, ne samo to. Na bilo kom nivou, mi živimo u paralelnim svetovima, odvojenim svetovima. Ja ne tvrdim da je jedan od njih idealan. U smislu da sada u našem svetu koji je dobar, tu nema loših ljudi, ima ih, kao što vjerojatno ima i na onoj drugoj strani nekog ko je tamo dobar, ali govorimo o tome, živimo paralelne svetove gde su potpuno različiti sistemi, vrednosti, simboli, muzika, filmovi, ličnosti, različito shvatanje istih nekih ljudi, na primjer. Mi, na primjer, sada pomenuo sam Minhausena, čije ime preraslo okvir epohe, pa je postalo simbol, takav je i Desad i Quisling, i Mercedes je bila neka Mercedes, čiji je otac bio vlasnik te fabrike automobila. Tako je nas Mercedes. Znači, mi imamo sada ljude čije su imena postali simboli određenih društvenih fenomena. I to je ono što sada u tom delu ovome podeljenog društva je potpuno smešno. Da.
Ali još jedna stvar, ja sam se iznenadio, pazi, ja nisam znao, pošto nekako mi je proletalo, ti između ostalog sad radiš to što radiš, živiš jednim finim životom, ti si pisao program Saši Janković, je li meni to neko prevario ili je to istina? Nisam ja pisao. Mislim, profesionalno, ono kao, nisi, ono, čisto, ne mislim da te neko angažao, nego je neko... Mi smo zajedno radili na tom programu. Da bi učestvovao si, ja sam mislio da je to, ja nisam, ja iskren da budem, nisam verovao. Ja sam jedan od osnivača Pokreta slobodnih građana 2017. Posle tih izbora kad je to osnovano i da kažem 2 godine na primjer koliko je on ostao tamo dok nije otišao sam bio jedan od osnivača i ponekad smo sređivali na tim programskim stvarima da posle kada je on otišao onda sam zaključio da oni jedni imaju dovoljno problema i bez mene, tako da bilo mnogo bolje da ih polakšam time što se dodam. Ali jeste, mi smo to radili oko 2 godine, godine i po 2 dana zajedno i neke ideje smo zaista zajedno i došli, tako da nije to potpuno netečno. A reci mi, šta se desilo sa tvojim kolegama ili drugarima iz Jula? Jeste vi još uvek u kontaktu ili je to, ili ste se baš posvađali onako? Mislim, ako ulazim u lično mnogo, ne moraš da mi odgovoriš. Nije to. Nego prosto, bila je tu neka ekipa ljudi. Ne, pa dobro, sa nekima sam... Ali čekaj, Čičak, ti si jedini bio koji je bio komunikativ sa svim. Oni su imali tu jednu dozu arogancije koje je svima je nama dobro. Prvo raznih ljudi. Dobro, da. Sa nekima sam nisam volao ni onda. Sa nekima sam bio prijatelj. Sa njima sam uglavnom i danas. One koje nisam volao, onda ne volim ni danas, mislim. Dobro. Ne znači to da ako si sa nekim zajedno u nekoj organizaciji, ti je on automatski simpatičan ili si prijatelj i tako dalje. I najčešće ako si blizu nekoga onda možda vidiš i sve njegove mane. Tako da je tu dosta, da kažem, različita situacija. Recimo mnogi od njih se ne bave politikom. Kažem, generalno ja nikad nisam ljude tako gledao neki su mi, kažem, neke sam i učlanio uzgred tamo. Pa su mi bili zahvalni, drugi nisu. Neki su me molili da ih učlanim, pa nisam, pa su na kraju rekli da je to bilo pametno. Ali, kažem, generalno nije to bilo nekako tajno društvo koje je imalo baš previše zajedničkih osobina, nemaju ni današnje stranke. Tako da je, kažem, neke ljude sam tamo upoznao, pa su mi tako bili zanimljivi. A za većinu stvarno ne znam šta se rade, ajte, pročitamo novinama, posao ministra ovog ili onoga, ono bi to jako zabavno. Naročito mi je zabavno za onaj koji tada dok je Jul stvarno postao, nisu imali šanse da postavljaju nikakvi ministri, evo što su postali. Što su postali ministri, da. A reci mi, si gledao porodicu, vjerojatno i jesi, pošto te moguće da te je Tanja naterala. Kako je Mira Marković bilo što? Nije to... Nisi timo je... Ne, pa dobro, emisija jeste karikatura. Jeste, tu se slažemo, da. Ona je snimana s ambicijom da bude karikatura, tako da... Vidim da sada kritikuju raznih aspekata, ali moj je
moj utisak je pre svega, eto, meni žao što ovaj, možda deluje ako suviše jaka kritika, ali ono u umetničkom smislu loša. Mogu se napraviti filmovi razni, ali na razne teme, ali nije poenta da se ovaj, toga napravi serijal, ali. Znači ono najbliže da. Moje ovaj, poređenje te serije, sad da kažem kultnim televizijskim ostvarenjima, to je serijal Alo, pa je Slobodne Rene Krčmar i tako dalje. Nisam... slušao sam posle komentare učesnika svega toga. To delo je... To sadrži jednu ovaj dozu, da kažem, jako... Čak je možda to i značajniji ovaj, utisak ovaj, jako velikog haosa uopšte u toj nekakvoj državnoj strukturi koja se pokušavala napraviti to hapšenje. A sa druge strane, opet, ovaj, kad se sećamo posle 20 godina, sada ipak niko nije poginuo, što ja mislim da je u nekakvom dubijem smislu vrlo dobra stvar za nas koji smo ostali. Ja se nadam da u narednim nekim situacijama kojih će biti, ćemo se zadržati na tom. Obustaviti, da. Zadržati na tom, dostignući da opet niko ne pogine, jer je vrlo teško graditi uopšte ovaj... nekako vreme za buduće generacije, ako ti ovaj, držiš ovaj... Mislim ti, na primjer, to sam razmišljao, pričao sam često sa mojim prijateljima Rumunima, iz Rumunije. Da ti imaš stalno, već koliko, 40 godina, to rumunski scenarijo. Da ti je cela zemlja, ceo narod postao sinonim za nešto. Mislim, imali smo i francuski scenario, pre toga. I ruski, i engleski. Nije Rumunija ovaj prva zemlja gde je ovaj nek ubijeni ni poslednji. Ali je to bio 20. vek i to i danas, i dalje mi govorimo o rumunskom scenariju. Ja recimo ja sam Rumun, ja uopšte ne bio srećen zbog toga. Tako da kažem, mislim da je dobro pomenuo tu ovaj... seriju, ako smo nešto uspeli da izvučemo pozitivno, to je da je naredni put kad se to bude dešavalo, ovaj, da opet niko ne pogine. Da na neki način to sve bude mirno i... Pa mislim, ne može da bude to veselo uspevanje, ali kažem da ovaj, ne vredi da se ovaj, takvi detalji koji se pamti u istoriji, zapamte da je to imali toliko žrtava, znači, da vidimo ako možda ne bude nijedna žrtva. Da te pitam kao za kraj, kao starijeg ortaka ovdje iz kraja, šta misliš, dokle će ovo da traje? Znaš, ono, svi, ali ne proročki, nego ipak si ti jako dugo godina u politici i jako dobro poznaješ strukture vlasti, jako dobro poznaješ psihologiju vladara koji dobiju krila kada dobiju vlast i tako dalje, i tako dalje. Nekih 9-10 godina već i traje ovo, ne znam, na šta, ja se ne osjećam ugroženo, iskren da budem, i ne živim uopšte loše, iskren da budem, ali nekako mi je malo dosadilo ovo, znaš, dosadilo mi je sve to i naprosto ne znam, ne vidim u ovom trenutku, iskren da budem, ne vidim način da se ovo promeni, ne mirnim putem, nego da se promeni uopšte. I znaš, i da li će tu biti faktor sreće, faktor inostranstva, faktor domaće, da se mi svi kao nešto sad tu organizujemo, mada evo to čisto sumnjam, ali ja bih voleo da se to, što si ti rekao, mirno, najmirnije, najnormalnije završi. Pokonča vladavina Vučića i da zaboravimo više sve te repove koji smo, ne znam, već 30 godina previše. Pa znaš šta, ovaj, postoje nekoliko
to nekako, Bog zna kako istine više, da kažem, činjenice. Mm-hmm. Prvo je da mi imamo istorijski ciklus od 10 godina. Znači, govorimo, evo, u posljednjih 40 godina, na primjer, od Titove smrti, sve te faze su trajale po 10 godina, plus, minus, pa da, jedno. Tačno. E, ta faza od 10 godina ovdje, u ovom slučaju, sadašnjem, ističe naredne godine. Mi nismo nikad imali 20-godišnje, 30-godišnje cikluse koje imala, ne znam, Crna Gora ili koje ima sada Rusija ili koje ima skoro Nemačka. Da, Nemačka me iznenađuje. Ali ona se završava u ovom septembru. Mm-hmm. Sa nekakvih 15 godina. To jednostavno je sada suviše dugo vreme za ovaj ritam života. Prvo, naših 10 godina ovih sadašnjih nije isto koji 10 godina 80-ih. Onda je to prošlo mnogo sporije. Je se živelo sporije i to smo danas se govorili o tome koliko se u danu događa. Znači, imamo taj i drugo, imamo i zamor materijala, znači niko nije na kraju svog ciklusa isti kao i na početku. I to možemo isto gledamo na Nemačkoj, možemo na nekim drugim zemljama, da sa vremenom jednostavno se materijal troši kao što ti se kola troše, pa ti možeš da ih održavaš koliko god hoćeš, oni ipak nisu novi automobili. I ono što ti sad rekao, prosto na duboko ubeđen i često kažem kad me pitaju, mi imamo faktor slučaja. Ja sam čak i na blogu na samom početku imao jedan tekst o gospodinu slučaju. Mi se trudimo da to podcenjujemo i obično objasnimo da se sve dogodilo jer je neko nekad negde seo pa se dogovorio. U najvećem broju slučajeva to se nije tako dogodilo. Mm-hmm. Tako da nikada to ne može predvidjeti onako kako bi ljudi voljeli. Isto tako postoji niz opet predrasuda, uključujući o inostranstvu, kome mi želimo da pridamo mnogo veći značaj nego što ga ono realno ima. Imaju oni svoju muku. Oni imaju svoju muku, drugo, da su oni tako svemoćni, mnoge stvari se ne bi ne događale uopšte. Pa onda, sve te predrasude, stereotipi o puštanju niz vodu, pa nema nikako puštanja niz vodu. Da. Jer nikakve vode i nema. O tome da je on neće da pušta niz vodu, da bi i on im i obećao, pa čovjek im ništa nije obećao, to je potpuno izmišljotina. Mm-hmm. Ja sam razgovarao sa dosta stranih diplomata koji znaju, kada nam ljudi, vi znate da vam ništa nije obećao. Da, znamo da nam ništa nije obećao, to je tako lepo da se misli da jeste. Da. Tako da je to sada jedan jedna potpuno iščašena situacija gdje mi sad volimo da pričamo sve te stvari, a na neki način utisak bi on uživao u tome. Mm-hmm. Normalan čovjek ne bi mogao da uživa u tome. A zna da pogledaj recimo najpoznatiji Photoshop u istoriji srpskih mreža, interneta i tako dalje, ova je glupa slika gdje Vučić nosi dve gajbe piva ispred tome i šešelja. Jako je to, mislim, potpuno je jasno da je ovo je to photoshopirano, nosi neke kutije sa nekim papirima. Mm-hmm. Ali je to, su milioni ljudi gledali kao kutije piva i sad kad bi neko objavio original te fotografije sa papirima, rekli bi, ma ne, to je Photoshop, mi znamo da je to papir, da je to pivo. Da je to pivo. Iako u 90. godinama jelen pivo uopšte nije imalo taj logo. Oni su čekaj pivo, da, pogrešio. Znači, fakt checker
je sasvim jednostavan, ali ovdje fakt čekira, nikoga ne zanima. Nama dođe ovaj slika sa pivom kao ilustracija te jedne predrasude koju ovaj mi pravimo. Mada je potpuno nepotrebna ovaj, to da je politički on bio nosilac gajbice piva, to mi znamo i bez ovaj i bez pa dobro, potrebe bio, da to ilustrujemo Photoshopom. Naravno. Zna se ko je bio vodonoša i ko je bio vojvod. Usrećili smo se mi sa njima svi na gomili, ali dobro, to je opet neki kao, kako ti kažem, istorijski period, a to što si sad rekao 10 godina dok pričaš, ja razmišljam, to je stvarno trajalo po 10 godina. Da, po 10 godina. Znači, ono, kao kako beše, ono, svake godine jedan novi član predsjedništva je bio predsjednik, pa je onda su došle te 90. Yes. Slobine, onda su ovaj, dobro, Đinđićeve su prekinute, ali tu je... A to je isti, to je Tadić, više, to je ta, Koštunica Tadić, tih nekih 11-12 godina i sada ovi su došli tu pred kraj, ona treba da zvoni. Kao... Tako da imamo ta 4 ciklusa, ovo je 4. 10-godišnji ciklus i ja mislim da će se on prirodno tako i završiti. Znači, mi imamo manje više. Da to pojednostavim, smo posle 5 godina svesni da to nije baš najbolje, nam treba još 5 godina da se nakanimo da to završimo. Da. I to u tom smislu su 10-godišnji ciklusi. Nema tu goriva da traje po 20 godina. Nije ništa, nije trajalo 20 godina. E, a samo za kraj sada, ovdje da pomenem, ono, za sada si 3-1 na kladionici. Od one četvorice što sam te pitao svoje vremeno, trojicu si pogodio, trojice više nema. Na tim mestima na kojima su bili, ostalo je još da prođe nama 10 godina, pa da bude što postotno pravo. Podcast Treći svet je napravljen tako da dođu ljudi da pričaju, da im bude ugodno. Ti si nama održao jedno lepo predavanje. Ja, mi smo časkali. Časkali, profesorski, opušteno, nisam hteo da te davim uopšte, prosto ono sve što... Volim da te slušam, volim da čujem ljude koji smo, ne znam, od malena smo bili kao na drugim stranama, u stvari smo mi svi tu, znaš, nekako, ono, beogradski normalni, znaš, to, imam ja mnogo stvari da zamerim mnogim ljudima, ali dalje volim da pričam sa ljudima koji umeju da razgovaraju. I prosto to je to i hvala ti što si uopšte pristao da dođeš, znam da nisi rad da ustaješ po jutarnjim programima i da gostuješ po televizijom. Pa ne, ali ovaj večernji je baš bio. Ne, ovi večernji termini su namenjeni nama koji smo onako već ljudi u godinama i koji se ležernije malo ponašamo u životu. Ovaj, puno pozdravi suprugu, puno pozdravi sina. Ovaj, pokušaj da uživaš, ono, zaslužio si, znaš, kao mi matorci, pa se vidimo za par godina na te, u tvom kraju tamo sa šahovskom tablom. Da. Jao, video sam pre neki dan, to hoću da ti kažem, na Kališu. Čovek, nisu više šibicari, sad su šahisti, jesam video tu taj fenomen. I čovek tam nije puti, sedi i kao 200 dinara. Kaže, meni hoćeš partiju za 200 dinara. I meni je bilo, ajde, kao imao sam 200 kinti viška, on je meni šuster mat dao, ja nisam vidio šta je on uradio. Dalje on meni ukrao neku figuru. I onda smo se sin i ja vrteli tu u krug, čovek je zaradio lepih, jedno 5-6 soma, dolaze tako tu u Rusiji, igraju šah, tako da ono, ako se ne vidimo u kolu nedeljom na Kališu, vidjet ćemo se ovaj... na šakovskim partijama. Hvala ti, Zorane. Hvala ti. Prosto bilo je zadovoljstvo naš imati sagovornika nekog koga sam ono svoje vremena, ne mogu da kažem, nisam voleo, ali nekako mnogo ste mi bili ozbiljni. Ali tebi ovaj... Mi smo bili drugačiji. Preslušaš to slobodno, ako je nešto dosadno, ti seci, pa... Nije, ne može da bude dosadno, znaš šta, bilo bi dosadno da isto mislimo. To je ono, to meni su najstrašnije te... to isto mišljenje, a s druge strane ja ti dajem legitimiti da imaš pravo na svoje mišljenje, tako da si kod mene položio. Bio je ovaj podcast Treći svet, verovali ne, ja sam imao prvi put i uz Uroša Bogdanovića i saradnika na podcastu, a to je Dušan Mašić, novinar koji me instruisao šta bi mogao tebe da pitam, tako da ono, znaš, kao vrlo je profi ovo bilo, u tvoju čast. Dule je imao taj, ovaj, hvala, Dule je imao taj svoj, ovaj, moj izbor, da smo ti i ja zajedno pisali preko 5 godina, meni je jako žao što ovaj, to nije uspio da nastavimo, da će ga nekad ovaj, pa verujem i da hoće pokrenuti,
Mada ja moram da kažem ovo sad za kraj, mm-hmm. ima možda godinu dve dana, ne znam što, bila priča oko bloga i meni sin kaže, on ima sad 12 godina, ja da se kaže, ovaj, to je blog, ti dinosaurus, to niko ne čita, kaže, to najnoviji, kaže, forma su podcasti. Ja sad gledam u njega, kažem, šta su, to su, kaže, ove tvoje igrice, ovaj, Ne, nisu igrice, ovo su podcasti. Ovaj, i ono meni sad objasni što znači ovaj podcast. Pametno dete. Tako da, ovaj, pa si rekao, mislim, ja sam čuo negde za tu reč, ono se sjetim gde sam čuo za, reč podcast. Ja sam insistirao na tome da ne bude oni snimajući podcast, pošto to je već TV forma i mnogo su ljudi opušteni kada ih kamera ne snima i ima tu dosta, a ja volim razgovor, ja volim da pričam. I sada kad neko sluša, on pusti ovo usisava, kuva, pere, veš, mi smo zaboravili na to, ne sećaš ranije, mi smo sedeli, meni je radio bio upaljen po ceo dan u gajbi i volao sam da slušam ljude koji govore pametne stvari. Hvala ti, Zoran Hvala. Čičak je bio gost, vidimo se nekom drugom prilikom. Treći svet. Treći svet.